Na istočnoj strani ovog mog brda izvire Zvekara, a na zapadnoj Ramnava. Kad siđeš sa ove padine, doći ćeš na razvođe gde se njih dve ulivaju jedna u drugu i tu nastaje Zlatni potok. Komu je dao to ime, ne znam, mada neki kažu da je bio u našem kraju doba Nemanjića. Bilo je dosta rudnika, bakra, cinka i olova, a i srebra. A na 2 kilometra ni Zlatni potok na jednom đubiku sa desne strane doline nalazi se neko staro groblje. Seljaci ga zovu Staro Sasko groblje. Baš niz sredinu tog groblja silazi Kolski put, ali tu da omrkne samo ko mora, jer se tamo stalno nešto priviđa. Ceo život sam proveo u Vodenici. Zadruga jaka, ja posmrče. Otac mi je poginuo u Kolubarskoj bici, a moja sirota majka mene je rodila u nekom kanalu u Ljigu. Nije nadživela oca ni godinu dana. Gajala nas je neka baba Simka. Više smo bili gladni, nositi, ali nekako odrasto smo. Kad mi je bilo 10 godina, odredičića Marko, starešina u zadruzi, mene čuvam stoku. Štale su nam bile podno vrlih strana, baš kod Popovih izvora, na 1 kilometar od mesta gde se Popovica uliva u Zlatni potok. Dadoše mi torbu i 2 preobuke, nove opanke, neki stari karabin. Rekuše mi kako se sa njim rukuje. Ručak je trebalo da mi donosi stanarica, ona koja brine o mleku ili siru, ali ona donese komad kisele proje i ostavim jednu vojničku čuturicu mleka. Nemam u čem da uzavrim, nisam mogao da jedem nekuvana. Pored Zlatnog potoka naša zadruga imala je jednu vodenicu u kojoj je i leti zimi bio isti vodeničar, deda Luka. Ni njega nisu gledali mnogo bolje od mene, pa sam se ja nekako pribio uz nje. On me naučio kako se pletu vrške od vrbovog pruća u kojem smo lovili ribu, kako se lovi divljač i kako se pravi pređa u kojoj smo hvatali ribu kad se mresti. Naučio me da pustim vodenicu i da ispečem kolač. Bilo je mnogo posla u vodenicama tih godina, samo što je počeo uskršnji post. Ja sam već bio naučio sve što je jedan vodeničar morao znati. Hranio sam stoku, brao zelje po dolini. Deda Luka je noću hvatao ribu, ujutro zabio u zelje i pekao u crepulji, a kad ja namirim stoku, slao me da ostalim vodeničarima odnesem pečene ribe, za slučaj da neki od njih obnoć nije u svojoj brani nešto ulovio. Tako sam upoznao taj svet vodeničara, jer je svaka zadruga imala svoju vodenicu. Noću su se okupljali, pili rakiju i pričali neke priče od kojih se meni dizala kosa na glavi. Jedan od njih, Čiča Sredoje, Bog da mu dušu prosti, jednom me pomilovo po glavi i rekao da ću kao vodeničar imati prilike da svašta čujem i da doživim. Možda se ne bi sećao tog razgovora da baš tada nije stala vodenica. Deda Luka se nagnu, zahvati žara, obrtalj, pa mi pruži i reče da saspemo žrnevlje. Ja sasuh i upitah što je vodenica stala, a on mi reče da se bile igraju u omaji, pa su je zaustavili. Vodenica opet krete, ali su svi vodeničari prenoćili kod nas. Drugog jutra pogledao sam u vrške, nijedna riba nije bila ulovljena. Tog jutra smo prvi put dobili ribu od drugih vodeničara. Kasnije mi je to bilo sasvim normalno, uzjašem konja pa od vodenice do vodenice da pitam je li ko ostao bez ribe. Nekoliko godina kasnije ja sam deda Lukinom britvom obrio bradu, ređu od mahovine na južnoj strani drveta i da prosti štek bio počeo da gledam žene ispod pojasa. Kad jedne večeri uz Damljanovu vatru Čiča Sredoje reče da se noća smrestila riba na Plićaku gde se Popovica uliva u Zlatni potok, pa da ponesemo pređu i nahvatamo ribe za sevapa, da se bar 10 dana ne moramo mučiti da lovimo u vrške, i prihvatiše vodeničari. Samo što sam krenuo uz lotre na tavan da skinem pređu, kad skoči Damljan Jeremić i viknu da pomažemo jer se nekome od pomenjara oteli konji. Svi potrčaše iz vodenice, ja skoči sa oni lotri na zemlju pa za njima na vrata i stiguh tamo na vreme da vidim kako konji u punom galopu prolaze pored vodenice. Kao čijaš nije bio u kolima, konji su grabili ka besni. Konji Joviše Garovića dobro sam i poznavao jer su važili za najbolje u selu.
Damjan je imao jednog brzog i lepog vranca od kog se nije odvajao, ali baš te večeri je došao peške. Ostali vodeničari jedva da su i znali jahati, ali ko da su znali, nisu imali šta, jer su konji bili privilegije najbogatijih. Deda Luka mi tad spusti ruku na rame i reče da sad mogu da proverim koliko vredi moj vranac Dragan. Tako sam zvao jedno ždrebence koje sam od nekog cigana kupio za torbu brašna i hranio ga sve dok nije postao jedan od najboljih konja u dolini. Nikada ga nisam vezao u štali, a kad zviznem u prste, samo ako može da me čuje, mora mi doći. Zviznem ja u prste, Dragan izleti iz štale koji spuške pravo meni, ja ga uzješem onako osedlanog pa za jovišinim konjima. Posle jednog kilometara oštro galopa stignem ja konje i kola, jednačim sa konjima, nekako dohvatim kajase i zaustavim kola. Čim se konji izduvaše, učini mi se da čujem neki slabašan jauk iz kanata. Okrenem se, pogledam, ono u kantama leži jovišin mlađi sin Marinko. Preko njega bilo nabacano nekoliko vreća sa kuruzom ili pšenicom. Nije otvarao oči, a na mesečini sam jasno mogao da vidim svaku kap znoja na njegovom čelu. Ono malo košulje što je virilo ispod džakova bilo je išarano nekim tamnim prugama. Tek kad sam doterao konje do vodenice i kad su ga ljudi spustili pored vatre, video sam da je to krv. Nikada, ni kasnije za vreme rata, nisam na živom čovjeku video toliko krvavu košulju. Zahvatiš oni omaje i u nju nasuše žara, pa kad se ugljevlje sleže, malo umiše i napojiše jednog Marinka. On dođe sebi i poče odgovarati na pitanja. Razumeo sam da je bio krenuo u vodenicu, a njihova vodenica bila tu nešto iznad naše. Nisu imali svog vodeničara, nego kad im zatreba brašna, oni nekog odrede da ide i samelje. I tako i Marinko pred smiraj krenuo vodenicu, ali na razvođu naleteo na vilinsko kolo, a mladost, ludost nije mu dala da se vrati, nego samo viknu na konje da nastave dalje. Kaže, mislio sam da su seoske devojke, on tako veli, a one ga uhvatile i u njemu Boga ubile. Samo nam reče da kažemo njegovima da zbog ovoga ne krive nikoga, da ne misle da ga je neko tukao, jer su ga tukle bile. Jadnik jedva je govorio, a bio sav modar kočivic. Čeča Sredo je najstariji među vodeničarima, nešto ljutito proguđan sebi u bradu, bez imalo žalenja, smrče košulju sa sirotog Marinka, smota je po pazuh izađe iz vodenice. Došao je tek pred zoru noseći mokru ali čistu košulju. Navukao je na Marinka, malo ga napojio vodom iz svoje čiturice i on dođe sebi. Dugo je posle toga bolovao, a one modrice na koži ostale su mu do smrti. Thank you.